sve za gosta. Muškarac u kuhinji, meni je omiljeni kolega, a sigurna sam i vama koji ste ovde jer ga često gledate i slušate, mada i svima koji nas sada gledaju putem televizije. Ako kažem da je jedan od najduhovitijih, najobrazovanijih, najsimpatičnijih, vi ćete reći da je to... Bojana Deljković. Nije koeficijenac, veliki, malo više osmeka. Tako je. E, pa moja. Ruže moj. Hvala. Ganuli ste me. Hvala. Od vremena, mada ti to već znaš sve, ali hajde, kada si vodio program dok sam ja išla na maturu. Jeste. Pa sve nadalje, kad sam te god gledala, ja ne znam da li se rodio kompletni voditelj od tebe. A, on lepa moja. Stvarno to mislim. Hvala ti. Hvala. Stvarno hvala. Ima obrazovanih, ima pametnih, ima simpatičnih, ima duhovitih, ali sve to tako zajedno, a da to tako ležerno ide, ja ne znam. Pa ne znam drugo. Ja bih volao, mislim, ja bih volao da znam i da kuvam, ali... A, to je iskreno. To je istina. Ali, radim to što volim. Tako sam počeo još kao klinac, ono što se kaže, iz nekih srednjoškolskih dana, da se ne ponavljam, više puta sam to rekao. I radim i sad i to dok budem imao želje, volje i dok budu imali ljudi potrebe da me zovu. Znači, za uvek. Pa daj Bože da bude što duže, ali dok bude trajalo, nek bude lepo. Pa dobro, i na radiju S, koliko te često slušamo? Pa imamo svaki dan priliku, ono od 6 do 7. Od 6 do 7, ili tako? Prođe praktično žena, počne vojevanje i tako, to je, mislim, svaki dan sat vremena. Nije lako, treba nabaviti te štosove. Istina. A da bude duhovito. Duhovito. A jako je teško biti duhovit. To je pogotovo današnje vreme, jer čim mi nešto kažeš ponekada, kao šta si ti to, malo su ljudi nervozni, pa onda imaju potrebe da komentarišu na ovaj jedan način. Ali eto, uspeno već, evo, punih 8 godina. Kuvaš, ne. Pa jako, kuvao sam u prethodnom životu nekoliko puta. U ovoj reinkarnaciji ne kuvaš. U ovo mi nije zapalo, u ovom izlačenju mnogo više sreće sledeći put. Mislim, kuvam, kuvam kao što može da se vidi. Da, da. Fali mi malo asparagusa, teo sam i njega, ali mi ove godine nešto podbacio. Tako da... Mislim, jedem, ali... Jedeš. Jedem, da. I zakuvavam, ali, kako ti kažem, nemam baš. Ali da znate što ima lepu ženu. Da. Jako lepu ženu. Hvala. Jeste, ali ona onda kuva? Ona, da, ona, hvala Bogu da ima neku kući koji to mnogo bolje radi nego ja. Inače, bismo bili ovako prinuđeni da budemo na večnoj dijeti. Ali ona, da, ona sprema, mislim, polako usavršava još više. I onako voli da eksperimentiš, što se meni sviđa. Ponekada mi to baš i nije onako super, ali... Jeli pohvališ uvek? Da, to da. Molim te. To maksimalno, zato što svaki trud treba pohvaliti. Tako je. I nekako, pa ne, ozbiljno. Zato što negdje se podrazumeva da to kao mora da bude. Pa ne mora. Ne mora, tačno. Ne mora. Dobro, lepo je čuti to. Ali to je i primenjivo, to možeš i proveriti. Znači, nemoj sad kao podrazumeva se da to neko mora ili žena. Ne. Ja znam i muškarce koji to odlično kuvaju i kao lepo je nekom pogledati i reći, to je lepo, hvala ti ili bilo što. Tako je, kad se potrudi. A inače, tvoja žena ima veze sa tvojom profesijom? Ne, mi smo dve divergentne stvari. Ona skuplja krv, mislim, uslovno ženo. Ona žena radi u Zavodu za transfuziju sredine specijalizaciji. 6 puta mi je objasnila, 12 puta nisam razumeo. Znači, nemaš pojma šta radi? Pa ne, nemam. On je lekar nečega. Da, pa mislim, to je nešto plazma, krv, ćelije. Ne, nešto, ja sam iz biologije, onako ima jedna trojka i to na šmek. Tako da, medicina mi nije uopšte bliska, sem preko žene. Tako da, ne znam šta je to. Ali, kažem, eto, suprotnosti koje se privlače, da kažemo. Da, i lepo podržavaju. Bojo, aj ti meni, blago meni u kuhinju, pa šta bude, bude. Ne, da se bojiš. Provereno, ovo je sve sterilizovano, znači čisto je, evo kao što možemo da vidimo i ovo vinsko sirće je... Nije vinsko sirće. Nije vinsko sirće, ali pustilo je tako boju. Ne,
šalu na stranu. Ljudi znaju da sam ja zaista vrhunski kuvar, sad da ne bi ljudi pomislili da se šalim. Ja sam zbog određenog problema, zbog toga što imam mnogo informacije u glavi, kao što si rekla, evo okači i ovde ovaj, šta sve imamo napisano. Mm-hmm. Lakše da se radi. Lakše, lakše. Dakle, ovo je frižider. I ovaj, ono što ću vam ja praviti danas, znate svi sami, čitali ste po novinama da je francuski tost jedan od mojih specijaliteta, koji ja neverovatno mnogo pravim. Prvi put na takmičenju koje sam bio, ja sam to i najavio, madame se monsieur, permettez-moi de présenter, parce que à la batterie le pembe. Sve svoje prvo mesto. Da, francuski tost. Kao što možete vidjeti, za francuski tost, ono što je malo apsurdno i malo neočekivano, da je vam je potreban tost hleb. Znači, to je nešto što ide. Jaja komada 8. Komada 8. Pa šta da radimo? Treći dan je bilo u Vojvanju, kaže, letos jaje bilo 8 dinara, sada 15. Ove kokoške nisu normalne što rade. Tako da, dve šolje mleka, može da bude i sterilizovano, može da bude pasterizovano, može da bude bilo koje, ali mleko. Zatim, 1/2 šolje slatke pavlake, znači možda bude jedna cela šolja, pa polovina recimo, to je slatka pavlaka. Zatim, 1/4 šolje šećera. 1/4, to smo učili svi u školi, a tako, dakle, jedna kašika vanila, ako ste ubrali, dve kašice cimeta, jedna četvrtina kašice muskatni orašić. Muskatni orašić. Bolje se pamti kada se više puta ponovi. Dve kašice cimeta, ko ne voli cimet, ili ima neko da ne voli cimet? Nema, Vojo, nema. Kako te gledaju. Dobro. Zatim, pola šolje brašna, pola šolje bran šećera, jedna kašičica soli četvrtina i pola šolje putera. Pa, samo da vidim šta je šta. Da. Da. Evo, divni organizatori, praktične žene su nam pomogli, da ne bi bili zbunjeni ako ne bi znali šta je ovo. Znači, to je deo ovoga. To je, dakle, samo isecani tost koji tu postoji. Da, ja to ne bi, ajde mi ti pripomozi u tome. Ajde. Da naprimo. Dakle, imamo, šta smo rekli, da ponovim još jedan put. Ne moramo. Koliko imamo mleka, gospođo? Pašite mi na oktobar, gospođe, nemojte to da radite. Ja sam lepo čitao i rekao. Koliko mleka imamo? Dve šolje mleka. Dve šolje mleka. Nemojte da mi prepisujete, gledajte normalno. Dve šolje mleka. Koliko imamo slatke pavlake? Koliko? Niste mi doručkovali, možda glasnije. Jedna i pa ne znam kako jedna i po šolja kada je, vidite, jedna polovina šolje slatke pavlake. Slabo ste, a ne vide dobro. Morat ćemo dioptriju da radimo ovde. Dok moj asistent Nataša Pavlović pomaže, koliko puta sam izgovorio njeno ime poslednje 4 godine više nego ženino. Znate? A znate zašto? Istina živa. Maštini. Majkim, pa više sam vidio, poslednje 3,5-4 godine. Sa nama u studiju je Nataša Pavlović! Budite i dalje uz praktičnu ženu! U sutrašnjoj epizodi gledat će. U sutrašnjoj epizodi, ne, u sledećoj epizodi. U sledećoj, pardon, znaš bolje. U sledećoj epizodi gledat će. Da, sve opobe koje čujete, šta ćemo gledati danas, sutra, to sve radi Voja Nedeljković. Da, hvala. Nisam profesorku samo pitao, jer ovo sad mešamo sve zajedno, profesorka. Sve. Kaže profesorka sve. Ja vama isto. To je tajna moja profesorka, zamišljeni lik koji ja doživljavam u glavi. Znači, sve... Ja pričam sa njom. Profesorka, je li tako? Ona je svuda oko nas. Dobro. A šta radimo sad s ovim, Beše? Malo pojedeš, malo... Aha. Da obodem želje. To. Je li to mešano sve s ovima? Sve tu. A, dobro, bravo. E, znaš da koristiš ovu? Ja sam jedan put imao na motoru, ali nisam znao, ali stvarno nisam znao da može i za kuvanje. Majke, znaš te kako ide ta vidjuška na kolima? Ona drži ovde kod pola osovine, ovde ovako kad ide. Ali nisam. Sad ćemo da vidimo ovde. Aha. A vrti ih u krug sve vreme. Sve vreme. Sad ću da ih malo ovako razmi. Kao ne znam. A
koji je sljedeći korak kad si ih razbio? Šta ćeš sad? Sad kad si ih razbio, ubacit ću i ovo. Pa čekaj, prvo malo mu ga daj ovako, malo ga... Kako ti... Pa ti bolje od Izi Kukira, čovječ. A jesi lud, pa, pa majke mi, pa to... Ti stvarno kako to izgleda. Danas, u praktičnoj ženi, evo nekoliko savjeta za dobru organizaciju kada vam je kuća puna gostiju. Ja ne bih sve spremno da ne bude posle, gdje ti stoji? Čuretina sa mlincima, recept idealan za nedeljnu porodičnu trpezu. E, to je to o čemu smo pričali, to je volja tvoja. Jel ti bude nekad čudno šta sve radimo kad snimaš ofove, kad pošaljemo? Ljudi, ja kad dobijem najave od organizatorke za emisiju, ja bo nekad put mislim da je to neka skriveni mail kao skrivena kamera. Krembole potaž od tartufa sa ombreom. Ja kažem, šta je bre? Ko to pravi? A onda probajte, jedinstveno, tramoni sa sirom od ovome, čuretina u sosu od breskve sa malim bratodeom. Jo, kažem, ja nemam pojma. Jedno vreme sam zvao da kažem, ljudi, kako se ovo kaže? Izvinite, ovo greška. Onda snimim, reku, nema veze, valjda tako to treba, ne? Je to u životu. Ali stvarno, nisam čuo da postoji. A ne da neko jedne još to. Znaš, ono kad vese i ova ekipa pravi ono zezalice, ne znam, drške, ono, Marina, ne znam, da. Daje savete, i to, onda, to je sve super. To razumeš, da. Razum. Ali kad mi smislite nešto, ljudi moji, koja su ono imena, došto mi jedan put odem u kafanu, rekao sam, onda ne dobijem batine, da ne mislim da sam tražio ratkapno od kola, ili nemam pojma. Da, rekao, da probaš da naručiš. Da probam da naručim. Profesorka, je me čujete? Tu sam. E, drago mi je. Kažite mi, je li ceo šećer ili malo samo da stavim? Ceo. Ček, stani, ne znam. Al ti je profesorka, sve u 16. Profesorka, pa ja vama verujem. Nemoj. Da, može. E. Suni. Evo, suni. Čekam, da kažem koliko beše... Jedna četvrtina šolje šećera. A vidiš, nije svaka šolja ista. Pa to ti je to. A može i pavlaka da se stavi? I slatka pavlaka. Jo, što je lepo. Ja ću ovo jedem bez pečenja. Reći ovo na kašicu. Ovo mi je pravila nekad baba, to zove umućena jaja. Staviš... A ne francuski tost. Na francuski tost sa ombreom od ne znam čega. Ja vam što volim mlijeko, nije bacilo malo, ključ nije dobro, sveže. Mlijeka, čekaj da vidim koliko beše. Evo ovoliko. Dve šolje mlijeka. Dve šolje mlijeka. Jeste, dve šolje. Već ću potpuno onda prosim. Je, mogu ja da udrobim ovo, profesorka? Pa ne možda drobiš, stavi kockice. Samo... Tako može, kao kockice. Evo. Ovo je dobro za smirenje i za odvikavanje od pušenja. Dok ubacite sve... Treba vam jedno, dva dana, ali deluje. Ali ako se ne ubacuje na pojedna, to nije to? Da, ne, zato što mora da svaka dobije svoj karakter. Razumeš? Ne možeš da ubacuješ tek tako. Dobro, dakle, ubacimo ovo. Kažem ti, ovo ja tradicionalno pravim prvi put. I... Kogo dođe kod mi? A ja te baš čekam. Kad si bila mala devojčica, pa si igraš kod kuće tamo, pa ti nešto daju da praviš, a ti tako sve... Sve stavim. Osjeća. To je za cinu dajem, on sve stavi što nađe. To ti je to, upravo si skroz moja moj. Jel može još malo tosta, profesorka? Može, jel? Može. Ovo će malo biti, vidjet ćemo da jedemo ovo sa lopaticom, ali dobro. A ne sa kašikom. Jako je lepo. Jao što je mekan ovaj tost, fin. Vuče me da ubacim još. Ovaj pa ću da to sve... I uradiš. I uradim, da. I tako dalje. Umeđu vremenu reklame. Reklame su bile na početku emisije, dobro. A inače, Voja već ima spreman jedan. U glavi. Tačno ovako, u glavi. E, evo ga. A, to je to, to je druga priča. Gotovo. Stavio si 50, ja da ti kažem.
to nije... Postoje jedan unutra. Na koju foru sam postao Copperfield, to mi nije jasno. Dobro. E, ovdje imam pripremljeni pleh. A što je prljav pleh? Namazao si ga puterom. A da, namazao sam ga puterom, majko moja. Rekao... Pa ne znam kako će... E, sad imam ideju za novo pravilo. U novoj praktičnoj ženi, kako obradovati dete za novu godinu, a nemate dovoljno sredstava. Uzmite mutilicu i stavite jedno parčeće tosta. Zvuk je glup, ali možda bude zabavno. Jedino ako ne curi. Ovako još nekad niste nešto vidjeli. Evo ispano. Jao, mojo, pokvarila sam šminku skroz. Nema veze, popravit ćemo šminku. I po specijalni savjet za to. Stavi u prljavi pleh. Ovo sve da stavim? Sve. Pa ne može da stane, vidi kako je. Evo ga. Pravim tradicionalno prvi put. Tradicionalno pravim prvi put. Samo mora da bude ravnomerno ovdje ovako. Eto, pa znaš, ravnomerno. Ali ti je ovo dobra reklama za praktičnu ženu, ko bude gledao ovo sad kaže, šta se dešava? Ali stvarno mi je jasno, kako meni ovo polazi za rukom, osobno. Da su se toliko vezali. E, fino. E, dobro. Evo, izvolite. Vidite kako izgleda. Ovako lepo nešto, nikada nismo znači, da sam one... koji eventualno nemaju struje kod kuće, mogu da jedu i ovako. Znači, ko voli kašikom? Kao čorbicu. Kao čorbicu. Ali ako želite da ispečete, onda to ide, znači, na koliko? Na? Ne. Bo bez veze. Gdje sam pošao bez veze? Ne. Ma ne. Šta radim? Krembul. To je Nataša, nije krembul. Krembul. A da kre... Jao, krembo! To je znači kako pričao. Je moguće? To je znači se pričao! E, to krembo! E, što je si Forest, toliko derem ko da verujem zaista od nas. Dobijaj da pravi krembo! Ovo je krpa za ruke, ne vredi da dobiješ šminku. Dobijaj da pravi krembo! Jao, krembo, da! Ovo mi je aromatizovani puter, to je za kasnije. Ne, pa vidiš po njemu da je aromatizovan, ne ide u to. Ne, vidi se, pa mislim. E, ovdje imamo, dakle, brašno. Još to mi je ovo poznato. Smeđi šećer. To je. Dobre, lepe. Morska so, ne, ovo je himalajska. To ima mnogo veze. Da, himalajska so i puter. I sad to sve to treba zajedno da bi bilo krembul. Tako je. I šta ćeš sad? Ja sada to kažem ljudima, da nema potrebe da im ja mnogo objašnjam. Svako zna šta je krembul. Pa malih nogu svako dete i na selu, čim krene, sine, jesi uzo krembu? Jesam. Baba, daj mi dva parčeta sira, malo sladine, jel da ti stavljam krembu? Pa ne pitaj, sine, ne pitaj, baba, krembu uvek ide preko. Je, zašto krembu? Zašto krembu? Da bi, ovo kad budemo ispekli, da bi premazali preko, da bi dobilo svoju aromu, da ima sofisticiranu svoju. To mora da ima svoj, kako ti kažem... Hrskavost. Da, zaboravio sam domaću za reč. Hrskavost, razumeš? Znači, hrskavost mora da ima. To mora da ima taj jedan krucijalni sadržaj koji daje jednu divergentnost u odnosu na jezik. Razumeš? Definiciju krembla nikad nismo imali, niti ćemo. Da, da. To mora sve da se pomeša. Samo ne znaš kako. Ne, znam. Pazi ovako. Treba da se stavi puter, treba da se stavi brašno, smeđi šećer i so, da se to dobro, to sve sa tim promeša, razumeš, tako dalje. A kako će se to desiti? To će se desiti kada sve te namirnice uđu u ovu posudu, uključiš u struju, izmiksiš... A kako će one da uđu? One ulaze ili snagom volje, što može da potraje, ili mora manipulativno da se ubace unutra. Manipulativno. Znači, mislim, ja mogu sad to sve odjednom, me razumeš? Ali onda gledalci ne vide, ja me razumeš? Oni
Sad oni moraju da vraćaju snimak, jer ovo je bilo jako brzo. To se zove takozvani stop kadar. Ja sam u stopu, a ovo se vrti. Uopšte ne gleda da li je gotovo ili nije. Nešto čudno zuje, bojim se da nisam pokvario. Sve se vidi ispalo ti je. Pa nije ništa ispalo, zato nego to tako ide. A tako ide? Da. Slaba struja ovde. Bo to je odlično. Je može polu vreme jedno da se napravi? Kuva polu već. Ali dobro. E, tako si ga premutio, vidi kakav ti je. Pa dobro, ali mora da se tako izmiksa da bude. Dobro, to ćemo, to se udme. Da se oliže. A si se isprljala? Sad dodaš ovako malo i sad rukama ovako izmrviš. Dobro, to kasnije kad ja budem rešio da radim rukama skroz. Ovaj. Kako si ti to, pokaži mi još jednom, kako si ti to? Samo da ne bi on. Da bude mrvičasto. Čekaj. Mrvičasto, dobro. Dodamo još malo brašna ovako. E, to, e, bravo, viš kako znaš? Nema. Tačno, tačno znaš, eto. E, bravo. I to kad su mrvice, to je krembl. Ja to vreme, sad mislim, emisija nema toliko trajanja. Ja to volim da neki put stavim da odstoji. Mm-hmm. Da bi primilo malo energiju, jer i po Feng Shui piše da krembl treba da odstoji bar jedno pola sata. Na južnoj strani stana. Na južnoj strani strana, uvek okrenut iza komode. Tako da, ovaj... Jer to donosi dobru sreću u kuću. I pare. I pare, da. I zdravlje. Jel, sad sam zaboravio šta treba da radim sa kremblom. I znate vi možda šta se radi sa kremblom? I znate mi možda šta se radi s kremblom? Krembl treba da se posle stavi, da se zapeče preko francuskog tosta. Pa hoće opet ići manipulativno ili... Mislim da manipulativno. Misliš? Mislim da moja drugarica rođena u znaku bika, a bik i škorpija se uklapaju u glavi 100%. Apsolutno. Dajte nam veliki aplauz. A sada, Natoša Pavlović! Sad znaš kako je moj želji. Boga mi. E, bravo. E, to je to. Bravo. Eto. E, fino. I... Sad ideš ono ubrzo na varijantu. To da možeš da umontiraš da ti bude usporeno i ubrzano. Hvala, hvala. Nema na čemu. Jaj, vojo. 1, 2, 3, 4, prošlo je kao 20 minuta. Pa imaš gotov tu za sranje, šta ga vadiš? Pa znam, pa kao... Evo, videli ste sami, izbrali smo 20 minuta. Joj, mojo. Evo ga, dakle, ispečeni krembl, zajedno sa francuskim tostom. Zaista savršeno deluje. Da li je neko spreman da konzumira? Vi ste, hoćete doći, molim vas? Ajde, dođite, molim vas. Jao. Dođite, dođite, molim vas, pođite. Uf. Poštovanje. Naravno, tradicionalno, poštovanje. Prvi put. Drago mi je. Da. Evo, dakle, kako vam izgleda ovako vizualno? Super. Super. Da, kako smo se nadali, dobro. Dobro ste se, dobro ste se i pojavili. Dobro je. Ovaj, kažete mi, kako vam je ovako vizualna ocena? Pet. Od 1 do 5. Od 1 do 5. Kažete mi miris. Od mogućih 105. 5. 5. Dobro. Kažete mi oblik, kako vam se sviđa? Takođe. Dobro. Samo da vidim da mi je švajc mašina. Ovde. O, Bože.
Da se povučemo ili... Ne, ne, slobodno, slobodno, molim se. Ne volite koricu? Volim vam. A može, može, može krajka? Može. Piši šporet. Napade me šporet. Tu vam je, gospođo, odmah u fioci uzmite. A, pa, može i... Možete ovako? Ruko. Hoćete, da. Gde je fioka? Aha, dobro. Ste kašičicu malo ovo jedno, a? Može, ma sve. Ne, izvolite. Može, hvala. I sada da pozdemo na proba. Da vidimo kako je prija. Kako se zovete? Goca. Ra Boži i Goca proba. Preživala, preživala. Kažite mi kako izgleda? Odlično. Još pričati, nešto. Tradicionalno, prvi put, odlično. Dobro, kažete kako vam se sviđa? Ma, fenomenalno, fenomenalno. A kažete kako vam spremao taj... Odlično, onaj dečko Voja, odlično. Da, da. Je biste vi to češće jeli, ili tako? Svaki dan. Dobro, mnogo vam hvala, da ste bili. Da ponestamo. Samo, možete samo, jeste cijelu dan dana. Kremlu. Teško sam se srce odvojio ko deteta, ali nema da, samo slobodno. Nema da mi povratite samo nazad, nego vratite mi samo posle plek. Ne, da. Šta kažete, gospodine? Jo, ja ću zakasniti, emisiju počinje mi. Čekaj. Dobro. Ponesti za komšilu kako ima malo. Ja, Miko, moram krećem. Sad ćeš da krenem, zato šta. Sad bi uz ovo, trebalo da ide i medeni putar. Da. A pošto... Ne možemo da stignemo sve. To Voja snimao do sutra, ja ću sad da vam kažem šta ide. Ajde, kaži. Znači, stavimo putar. Jeste. Jedan ceo. I uz ovo se super maže. Stavimo četvrtinu šolje meda. Bravo. Šta dalje, Voju, stavljamo? Stavljamo cimet, kao što se zna. Stavlja se vanila. Malo cimeta. Malo cimeta, malo vanile. Malo... soli. Soli, da. I malo ovog belog. Dve kašike šećera u prahu. Dve kašike šećera u prahu. Dakle, da mi samo da zna da mi se to ne izloči na mene. Znači, to je to. I to se sve muti sa mikserom. Pri brzini od 280 obrtaja na sat. Nestalo je struje. Znači, sa mikserom... sve i to posle ovako samo i ona usta. Aj bre, dobro radi. Bravo. A fenomenalno. A fenomenalno, majke. Vidi, vidi. Da je. Da je. Ovo sad ide preko onoga. Da, i to posle. Gde je krenuo, ljudi? Gde mi je? A vi klopate, vi pa pola otišlo. Pa gde ste pošli bez ovoga? Mora ovo na krembol. Mora to na krembol. Ali ne mora se ispre... A, nemo sada, ljudi. To mora se ispre... Da se izmuti. Pa sve... Pa onda to. Stavite sve zajedno. Bravo. Tako je. U budući ne treba ni to. Nego vam ja dam sve zajedno sastojke i odmah. Ma da. Ma šta da piću? Jedan jedini, eto zašto ga toliko obožavam. Bojan Nedeljković.